Mi to obeležavamo jer se desilo stvarno velika jedna stvar da su deportovani u Evropu samo zbog toga što su bili jevrejske vere. Moram da kažem da je to bilo bolno i žalosno za ceo Novi Sad. Većina se, nažalost, nije vratila i mi se tog dana moramo sećati i zbog toga se okupljamo svake godine. Jer se radi o velikoj tragediji i zločinu koji ne sme da se zaboravi.